hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer her og drikker stopp på meg, så jeg lener meg. Ljudi, dakle, pre početka videa, sutra će ići live oko 5-6 uveče na računaru, dok ja sve pripremim, igraću s jednim drugom ili ću igrati sam, nešto tako, već ćemo vidjeti ja i on, taj drug. Pa dakle, ajde sad idemo na klip. Ćao. Svima ljudi, još ne klip na ovom kanalu, a nas radimo unboxing škorpion, kao se zove, ploče za miš. Koštala je, sad ću vam kažem. Mislim, sad ću pokazati. Samo da. Evo ga, 800 dinara. Nije puno, ali zbog toga je kvalitetna. Puno, znači G14 i škorpija. Ja sam se razboleo, pa kašljem. Škorpion su mi i slušalice. Pa dakle, ono, možemo da počnemo, ali prije toga ovdje ide pozdrav za likove na kanalu koji su me subali. I uskoro idemo na specijalna 300 suba, biće smoothie challenge. Dakle, radit ću sa tri moja drugare ili jednom drugaricom, jednim drugom ili kako hoćete. I ovako, pre toga da vam pokažem kako izgleda. I ovaj put se neću zajebati, neću otvarati ono da budu two moments later. Evo, vidite sve, sada otvorimo. Zakočit ću video dok ja ne otvorim. Evo, jednu sam odlepio i sviđa mi se kod ovoga što ima logo škorpion. Sad ću ja skinuti. Evo, vidite. Tako. Sad ćemo to ostaviti sa strane i kad odlepim ovu drugu, javljam se. Evo ga, ljudi, odlepili smo još jednu. Evo je, sada skinemo je. E, tako. Kutija mnogo izgleda za 800 dinara lepo. Ovako kao ona sije u mraku, sad ćemo to i mi da vidimo. Evo ga. Evo ga. Skinuli smo ovaj taj deo i sad ćemo izvući. Oh my god. Šta je ispalo? Ovo? Nešto je ispalo, sad ću vidim ja sve. Šta ima? Dakle, evo vidite. Stavit ću tamo da vidim šta je ovo. Vidite ljudi, ovo je ispalo. Pišite u komentarima šta je ovo. Evo ih kao neko uputstvo, ako znam. I sad ću ja ovako nekako doći. Dohvatiti je i dignuti. Gaming piše, što najjače, ovdje ima škorpion. Logo, da okrenemo iza, nema ništa, ali zbog toga je strava. Sad ću ja doneti miš, pa ću vam se javiti. Evo ga, ovo će mi znači mnogo pomoći oko streamova. Sad ću vam ja pokazati lepo, samo da... Evo ga. Spustim i... Evo vidite. Samo što će mi se čuti miš, ali neće se ovo čuti. Već ovo. I vidite da mi ova miš nije priključena, zašto sam ga otkačio od kompa, da ne pišite mi u komentarima kako ti je dug toku miš. I evo. Ali... Kad ja budem to radio, meni neće biti ovako sa strane, nego ću ja ovako. Dakle, brže pokrećem ruku i sve. Piše Marvel, ovdje ispod, evo ovdje Marvel. Tu piše... I mnogo mi se sviđa ovo što piše gaming. Dakle, to mi je previše OP. Pa dakle... Ako ste uživali u ovom unboxingu, ostavite like, share, subscribe i još se vrlo uskoro. Ćao!